dobro veče! Gosti studija B su Mladen Sovilj, glumac, Darko Lungulov, reditelj, Slobodan Beštić, glumac. Beograde, dobroveče. Evo sad onda još jedna dupla najava. Videli ste ko su nam gosti. Vidite i da pored mene nije Aleksandar Gajšek. On je danas, ako ste gledali Studio B, videli da je vodio program u okviru manifestacije Dan Zemuna. Tako da ću ja večeras biti sama. To jest, neću biti sama, kako su mi ispravili gosti. Sa nama su večeras onda Darko Lungulov, Sloba Beštić i Mladen Sovilj. I ja sam rekla Darku da sam uspjela da pronađem neku zajedničku vezu sa onim što vi trenutno radite i uopšte kako živite i čemu stremite u Beogradu i Srbiji i u svetu i šire, da tako kažem, da nismo vezani samo za lokalno, nego i za globalno. Gledam ovih dana film Spomenik Michaelu Jacksonu, Darkova režija, i pričamo između ostalog o tome kako se budi energija u malom mestu, kako se budi energija u telu, kako se zapravo pravi razlika između toga ko je poslušan, a ko neposlušan, zašto je bitno da budemo neposlušni i tako. Vidjet ćete, nešto ćemo ispričati dobru priču večeras. Ja se nadam, ako ne, vi nemojte da gledate. Ovo je antivoditeljstvo. Ne, mi smo anarhisti ovde, pa ćemo malo da propagiramo anarhizam. Da, da, može, može i tako. Ja sam onda htjela da počnem, Darko, sa pričom o tvom filmu Spomenik Michaelu Jacksonu. Šta misliš, koji spomenik da se podigne u tako nekom malom mestu, ili ako hoćeš i u Beogradu, bi imao konsenzus da može? Pošto vidimo da Michael Jackson nije bio moguć. Mene to previše ne zanima, to koji spomenik ima konsenzus. Mene više zanima taj spomenik koji nema konsenzus, koji onda rađa konflikt. Tako da nisam razmišljao na tu temu. Nekako i čini mi se da ne bi, mislim, i zato sam i pravio ovaj film, jer kod nas nema spomenika koji bi napravio konsenzus. Ne znam, nekako mi je to utisak. A sad hoću onda da zaokružim priču, pa da svi to odgovorimo na to pitanje. Šta misli Sloba? Pa evo, ja ću da napravim predstavu koja je vrlo, nije spomenik u pitanju, ali s obzirom na temu, verovatno ćemo o tome kasnije pričati. Ja mislim da je to moj odgovor na ovo pitanje. Šarlota. Šarlota. Rekao sam da smo anarhisti. Da, da, dobro. Mladene, Slobodno, ti... Ne, da, ne znam, ja sam uvek hteo da budem malo racionalniji od Slobe. Ja mislim da ima samo nekoliko ličnosti koje su bile na planu, jel te, našeg prostora tako univerzalno prihvaćene. Tako da, kao što je, ne znam, to bio nekada Elvis ili šta, ko već, moj glas bi išao Bati Živojinoviću. Da. Da, ali na trgu, umesto konja. Kad bi se ja pitao. Umesto čitavog spomenika Knezu Mihajlu ili... Čitavog. Da, da, dobro. Čak i umesto, jel te, i muzeja, pošto nije u funkciji, pa onda može jedan ogroman do neba da se ovaj prostire spomenik Bati Živojinoviću. Šta kaže reditelj filma Spomenik Michaelu Jacksonu? Pa to bi... Nekako sam zamislio već jednog velikog Batu Živojinovića i sviđa mi se. Mislim da je to dobro mi onako leži na trgu. Stoji, odnosno. Da pomiri onda sve prošlosti, sve budućnosti, sve ideologije. Mislim, ali siguran sam da ne bi pomirio. Opet bi bilo glasova protiv, tako da... Ovde ne verujem da bi moglo to da se usaglasi. E sad, pošto je priča o filmu Spomenik Michaelu Jacksonu, priča o tome kako pojedinec koji je čovek ideja želi da to oživi, to malo mesto, jedno obično malo mesto po Srbiji. Pričali smo o tome, putovao si po Srbiji i kako stvarno žive ta mala mesta i mogu li heroji nešto da učine u malim gradovima po Srbiji? Pa jeste. Sleš u Srbiji. Da. Dosta sam, tražići lokaciju za ovaj film, dosta sam baš proputovao te varošice, pošto mi je to bio cilj. I nisam ni mislio da nešto se sad dobro živi, da ta mesta cvetaju, ali kad sam ih baš tako sve video lepo i upoznao,
onda je baš onako još veće razočarenje. Video sam da je svima zajedničko, da u svakom mestu, na primjer, svaka peta prodavnica radi, sve je zatarabljeno. A šta radi? U svakoj toj varošici su kladionice koje rade od 0 do 24, nekad od 5 do 6 ujutru ne rade, ali uglavnom tako 23-24 sata rade, u svakom mestu po 3-4. I pogrebna oprema, odlično, odlično, uvek u svakom mestu izgleda odlično, taj izlog i onako. Tako da je onako, baš je loša slika, a ja sam pokušao, eto, u mojoj priči da imam tako čoveka koji uzima stvar u svoje ruke, koji ne sedi i koji pokušava na neki način da donese tu nadu koju mislim da nam treba više možda nego neka materijalna dobra. On to radi na taj način, podiže spomenik Michaelu Jacksonu i pokušava da obrne taj proces odumiranja, izumiranja varošice i uopšte nas. I onda se suočava sa tim onim čuvenim mentalitetskim, to ne može. Pa da, suočava se sa raznoraznim preprekama i problemima i s tim ne može, ali on i dalje gura, pošto je on tako jedan optimista, sanjar koji pre pokušavao nešto, izjalovilo mu se, ali on i dalje ide. Malo je atipičan, verovatno, heroj za našu sredinu, s toga što je nekako u Srbiji kad pokušavaš nešto da uzmeš tako stvar u svoje ruke, da se istakneš ili nešto da uradiš, to je veliki rizik. I onda negde je to put ka uspehu, ovde više put ka nečemu rizičnom i nekom lošem kraju. A kako je vaše iskustvo? Da li da pitam onda mlađeg? Kako je, recimo, mlade na tvoje iskustvo? Da li misliš da se u Srbiji stvari dešavaju lako, da ako se prepozna dobra ideja, da ćemo to da podržimo, jer volimo dobre ideje, volimo ljude koji nas motivišu, koji nešto vide, šta da naprave od nas i od ovoga što je ovde? Ja smatram da to leži u odabiru, kako najpreciznije da artikulišem misao, u odabiru sorte pregalaštva kojom se mi služimo. Zato što to je podjednako jalovo kao i to glasnogovorništvo i, ne znam, podizanje nekih revolucija koje su nefunkcionalne, isto tako je jalovo, i nemati uvid u sobstvene potencijale, snagu, mogućnosti, pa onda ići preko istih. Tako da mislim da ukoliko čovek ume da se racionalno kontaktira sa svojim sposobnostima, onda više i nije pitanje sredine i društva. Rekao bih. Dosta jedan opšti odgovor. Dobro. Dobro, eto, za sad zagrejaću se, imamo sad vremena još. Dobro, da. Manje. A Slobo, da pitam vas onda, vi ste rekli da vi ste podigli spomenik Šarloti. Možemo da kažemo ko je Šarlota i da zamislimo kako izgledaju lica i kako izgleda mimika gledalaca kada budu čuli ko bi mogo da bude na Trgu Republike. Ne, ja neću da zamišljam ta lica. Pošto sam to rekao kao provokaciju, nisam naravno ozbiljno mislio, ali je taj čovek dobio, nije mu podignut spomenik u Nemačkoj, ali je dobio orden zasluge za narod, kako bi to kod nas bilo, zato što je sačuvao kabare Bertolda Brehta i zato što je od vremena nacizma pa do pada komunizma do Berlinskog zida javno bio transvestit. I on je otkriven, znači, kao jedna gej ikona i transvestit i kao heroj, kao čovek koji je svoj život žrtvovao za spasenje kulture i onoga što je nekakva nemačka nacionalna baština, a onda se otkrilo da je bio špijun Štazija i da je sve to što je radio i zašto je postao heroj, kako je imao tu hrabrost da postane javno transvestit, da je to mogao da radi samo zato što je druge ljude slao u zatvor. Tako da je ovaj moj predlog bio zapravo jedna provokacija. Ali i mi imamo puno takvih ljudi čije spomenike gledamo, pa onda posle nam neko objasni, aha, taj čovek u stvari je radio nešto drugo. I preispitivanje istorije, mitova, ko su veličine u istoriji, to je nešto što je tema naše predstave zapravo. I predstava nije ni na koji način afirmacija gej pokreta ili napadanje gej pokreta, radi se samo o preispitivanju
mi to, u što mi to verujemo, kome bismo dizali spomenike, kome bismo davali ordenje, šta iza toga leži i koja vrsta kvaliteta je potrebna da bi čovek zaslužio da dobije spomenik ili orden. A zašto je nemoguće, da kažem, u toj našoj dugoj istoriji da nađemo konsenzus i da uočimo dobru vrednost? Dobro, to je vrlo pametno pitanje, ali ja sam sebi pre nekoliko godina rekao nećeš, Slobodane Beštiću, biti negativan, pogotovo ne na televiziji. Tako da neću govoriti o Srbiji, nego ću da citiram Roberta Ćulija. To je italijanski reditelj koji je u Nemačkoj napravio veliku karijeru. I jedno sam ga pitao i zašto je otišao u Nemačku. On je rekao, pa znaš, u Italiji ja uvek počinjem iz početka. Kad god napravim neki divan, veliki rezultat, dobru predstavu, to nema nikakvu posledicu, nikakav efekat. Ljudi to prosto ne neguju. Ja sam otišao u zemlju gde se radi na kontinuitetu, znači tamo nisam od početka svaki put. To je nešto što ja prepoznajem i kod nas. Znači, koliko god čovek nešto radio, pravio, dobio nekakve uspehe, priznanja i tako dalje, to ne znači ništa da će sledeći put imati neku vrstu podrške od društva da nastavi da radi u tom pravcu. I vrlo često se dešava da smo, imali smo, recimo, radio predstave, na primjer, o Magi Magazinović, ženi koja je ovde skoro nepoznata, a ona je pre Drugog svetskog rata, posle škola u Parizu i u Švajcarskoj, otvorila prvi studio modernog plesa. Iz tog studija su izašle neke žene koje su posle u Zagrebu, u Hrvatskoj, napravile Akademiju modernog plesa, a mi tu akademiju još uvek nemamo, ne znamo ko je Maga Magazinović, a baletska škola se zove po njenom učeniku koji je bio zapravo u Partizanima. A ona je bila udata za Gerharda Gezemana, Nemca, koji je prošao Albaniju, o kome se sad i skoro sam čitao, pojavit će se knjiga njegova. To je znači nešto što je kontinuitet našeg iskustva u Srbiji. Rušenje svega što je bilo pre, od danas, od mene počinje nova istorija. To je nešto što nam je u mentalitetu. E sad ja moram da se nadovežem, kad ste obećali sebe da nećete biti negativni, kako onda to obećanje ispunjavate? Evo, ja pravim predstavu bez obzira na sve to što ja lično doživljavam, jer ne mislim samo da sam ja tu sad nešto mnogo bitan, ali mnogi moje kolege to rade tako, ali mi imamo nekako neki suludi motiv, pa nema veze, ajde, idemo iz početka, ja tako stalno iz početka. Tako da to nije negativno. Znači, ja bez obzira na naše iskustva, ja idem dalje. A ne, ali to što ste rekli da nećete da gledate negativno na situaciju u Srbiji, kako tu odolevate iskušenju, da pogledate realno, a ne negativno? To je moj odgovor. Znači, mi vidimo sve. Ja vidim koliko je situacija negativna, ali ne dozvoljavam ili pokušavam da me to ne otruje i da bez obzira na sve mogu da sutra krenem iz početka i ponovo da gradim sve ono što se sruši, što je do juče srušeno. Znači, ta jedna motivacija zapravo da čovek može da opstane kao Don Kihot, upreko svega. To je pozitivno. Da. Slažem se. A da li je onda, Mladene, i pozitivna ideja zapravo da budemo pozitivni tako što ćemo se koncentrišemo na te lične priče, pa da i umetnost obrađuje te lične priče, da nas ne interesuje to, taj veliki svet koji se dešava, pa i u Srbiji, već samo to emotivno i lično. Pa iz moje trenutne vizure, kako se ja razvijam kao mlad, jel te, da izgovorimo tu reč, umetnik, bih se složio. To je ono što ja vidim da nije i šakom i kapom. To je nešto što je tu, što je uhvatljivo, meni je opipljivo za sada i ukoliko bi to moglo da dobije oblik na kraju neke veće ili spektakularnije priče, da bude u službi iste, a da ostane ljudski, što da ne. Ali za sada ja bih se bavio tom, da kažem, intimnim umetnošću. A takav je zapravo i film Neposlušni? Da, jeste. Mogu reći da jeste, da. Mislim, to je film kamerne atmosfere intimnih odnosa, iako je pušten na prostranstvo. Mislim, kao, ne znam, taksativno, kad bi morao neko da kaže, taj film ima 55 lokacija, na primjer, snimajući koji će kažem, to deluje impozantno veliko i sve, ali zapravo je vrlo taktilan i na nekoj sitnoj komunikaciji između dvoje ljudi,
sa svetom, u pokušaju njihove komunikacije sa svetom. Evo mi sad gledamo, ovo je trailer za film. Da. Neposlušne Mine Đukić, trebalo bi da bude, kažeš, premijera sad na autorskom, znači za Beograđane, da. Pošto je film bio, mislim, u Vrnjačkoj banji, je li tako? Bio je po svim ovim domaćim festivalima. Mislim, letnim festivalima. Celu tu turu je on uradio. Premijera, beogradska premijera je zasigurno 28. novembra, ali ono što ja još uvek ne umem da vam kažem je gde. A to ne umem da kažem iz prostog razloga što jel te još ne znamo, a ne znamo zato što mi imamo tu neku suludu i otkačenu ideju da se ta premijera dogodi u jednom od mrtvih bioskopa, pokojnih bioskopa. Da, videla sam to. Da. Da, zato što Beograd trenutno nema ni jedan bioskop, ima samo Cineplex, koji su funkcionalni u jednom smeru. A mi smo hteli da oživimo jedan od... Zvezda, Jadran, Kosma... Ima ih više nego što mi mislimo. Ja umem da nabrojem jedno pet, a ima ih preko... Ima jedno 12. Ima ih preko 10, tako je. Odeon. Da, jeste. Odeon. Kozara. 20. oktobar, Kozara. I sad gledamo ukoliko je izvodljivo da se to dogodi sad malo na brzaka, na vrat, na nos u 5 do 12, fotofiniš, da se dogodi da to uspemo da uradimo. Jeste obavestili Ministarstvo prostora, pošto su oni to radili? Na neki način jesmo. A da znaš ko su oni? Da. Ministarstvo prostora, oni su pravili kampanju, napisali su na bioskopu Zvezda dođi juče, kao čitavu priču o tome zašto ne rade ti najvažniji beogradski bioskop. Ma kad je to bilo? Pa bilo je možda prošle godine. Bilo je pre jedno dve godine. Možda to i dve godine. Ne, oni su super, onda zovite njih, oni će vam pomoći. Evo, izaću to kao... Zovi ih sad, sad ih zovi. Preuzmi na sebe, Mladene. Pozovi ih sad. I planirao sam, kao što rekao. Dobro, mi smo pogledali taj trailer iz filma. Ja sam htjela samo da se utišemo pa da pogledamo ponovo, da malo osetimo tu atmosferu filma, ali dobro, nema veze, vratit ćemo se sad razgovoru i temi. Pa i negde, Darko, tvoja priča je, da kažemo, lična, a opet taj pojedinac koji trpi sve ono što se dešava oko njega, trpi tu istoriju te podele i tu čistu Srbiju. Meni je to bilo odlično u filmu Predstavnici te čiste Srbije, kako si ih nazvao, a znamo i svi. I, nažalost, baš su antagonisti. Da, pa jeste lična priča u nekom smislu da je to nešto što sam... Zašto sam krenuo da pričam tu priču, nešto što sam želeo da ispričam i izabrao sam taj žanr i tu priču preko tog nekog atipičnog junaka koji nešto što je trivialno u stvari izmešta i postaje neki simbol drugi, veći od toga. Taj ceo Michael Jackson vrlo rano se promeni u nešto drugo, postane u stvari simbol nečeg drugog. Da, tu se javlja ta grupa Čista Srbija, koji su koje to vređa, koji nisu zadovoljni što se taj spomenik diže. Oni su naravno fiktivni, oni uopšte ne postoje u ovoj zemlji, tako da je to plod moje mašte, potpuno nepostojeći. Ali mislim da se nadovežem što je rekao Mladen, da je to opet jeste bitno da ti nastupaš negde iskreno i u tome što želiš da kažeš, da je jednostavno nekako radiš zbog toga da te tera ta neka tvoja lična istina da to ispričaš. I mislim da je to najvažnije, da se to... Ako se to prepozna, oseti, nema veze koji je žanr ili da li je, ne znam, intimna, mala, velika, kao što Sloba isto radi ovu priču koju je, ja sam sad čuo prvi put i baš je onako fascinantna i na više nivoa i jeste opet jako bitna priča opet u našem kontekstu, tako da je, to su te... To mi je i paralela zapravo sa čistom Nemačkom. Da, pa možemo da pravimo paralele. Ja ne bih se samo zadržao na Srbiji, zato što sam, ja proveo je dve godine poslednje, puno vremena sam bio tamo u Nemačkoj i radio sam u Dizeldorfskom pozorištu.
I kada sam odlazio, imao sam zaista vrlo visoka očekivanja u smislu, i ne mogu da kažem da se nisu ispunila. Nemačka jeste zemlja koja ulaže mnogo u kulturu, koja ulaže u način mišljenja koji je jako dobar i nekako podržava i pozorište i umetnost na jedan dobar i divan način. Ali s druge strane i tamo je krenula ta jedna komercijalizacija i moram da kažem taj neoliberalni način razmišljanja koji je ušao i u pozorište i umetnost. Tako da, da sam doživeo neke stvari koje i ovde isto doživljavam i prema kojima sam kritičan i u Srbiji, pa sam to isto video i tamo u Nemačkoj. Ovaj problem o kome mi sada pričamo, ja mislim da više nije problem Srbije. Zaista, to je, mislim, nekako duboki, iskreni osjećaj da je ovo o čemu mi govorimo problem civilizacije danas globalni, jel? Pošto smo globalizacija i napravili smo jednu civilizaciju koja je univerzalna, mi polako ulazimo u Evropsku uniju i prihvatamo te vrednosti i sve ono što je dobro i što je loše sa tim ulazi i u naše glave, u naše duše, u naše predstave, filmove, u naš način mišljenja. Doživeo sam da je tamo kapital ili taj neki, kod nas je možda to više politička priča, pa neko ko ima političku stranku i pozadinu ima više šanse da uspe, tamo je neko ko ima više novca ili je opet i tamo ima tih političkih priča. Žrtvovanje nečega što je individualno, što je umetnički, kad govorimo o individualnosti, ja moram da pomenem tu reč umetnost. Mislim, jeste to malo možda nezgodno reći, sad mi smo umetnici. Mi smo zanatlije prvenstveno, pa ako dođemo do umetnosti, bit će divno. Ali ako nisi iskren, ako nemaš emotivni, pravi, iskreni odnos prema temi koju radiš, ne možeš ni da dođeš uopšte do prilike da postaneš umetnik. To se više nigde ne ceni. Ceni se komercijalno, ceni se površno, ceni se ono što može da se proda, a ono što je autentično, što je lično, što je pravi stav, to se ne prodaje, to je gurnuto u nekakve male prostore za ekskluzivne ljude, za elitu, za ljude koji to, eto, hoće da razumeju. I kao da je narod, to nam na medijima često govore, pa narod to neće da gleda, narod to ne zanima. Kao da je naš narod nekakav glupi narod, primitivan i prosti narod i da ne može da razume nekakve teme koje su ozbiljne, koje su emotivne, koje su ljudske, koje govore o njihovom životu takođe. Jel? Mislim da je u tome greška ne naroda, nego greška ljudi koji vode tu, kako da kažem, kulturnu, državnu i ekonomsku politiku, preuzimajući taj neoliberalni globalizacijski stav prema životu pa i prema umetnosti. U nastavku emisije gledat ćete kako mladi razmišljaju o tome, da li su mlađe generacije antiglobalisti ili baš podržavaju globalizaciju i neoliberalni kapitalizam, o tome ćemo u nastavku. A sada nešto što će nam sigurno svima prijati, Liber Quattro Tango, možete da nam se predstavite. Večeras je s nama Tango Kvartet Liber Quattro. Odsvirat ćemo vam nekoliko numera Astora Piazzolle i nadamo se da će vam se to dopasti. Sigurno, ali izvolite. Maria dell'Arrabal, Maria Noce, Maria Slavatal, Maria dell'amor de Buenos Aires, soy yo. Yo soy Maria de Buenos Aires. Si en este barrio la gente pregunta quién soy, pronto muy bien lo sabrá. A mis pies como un ratón en mi trampa de caer. Yo soy María de Buenos Aires, soy la más bruja cantando y amando también.
bella bocca, un diese spasmo e sono flor che io tengo in miser. Siempre me digo, Dana Maria, quando un misterio me viene trepando la voz. Y canto un tango que nadie jamás cantó, y sueño un sueño que nadie jamás soñó, porque mañana estoy con el ayer después che. Tiaratatana, tiararini. Soy María de Buenos Aires, de Buenos Aires, María, yo soy mi ciudad. María tango, María del arrabal, María noche, María pasión fatal, María del amor de Buenos Aires, soy yo. Bravo. Hvala, to je dakle bio Tango Kvartet Liber Quattro. Kasnije ćemo malo da porazgovaramo sa vama. A sad dajemo reč Mladenu. Mladene, izvoli. Mlado, Mladene. Da, molim. Da se nadovežemo na priču. Baš me zanima neko ko ima skoro 30, razmišlja i trebalo bi da osvoji svet sad u ovim godinama i kakav svet ti želiš da bude? Kakav je svet po tvojoj meri? Evo da, kako nekako neuhvatljivo pitanje, moram priznat. Oj, pa ne znam. Pa ne, evo kako, da ti objasnim. Imaš kapitalizam, neoliberalni kapitalizam, imaš antiglobaliste. Pa da, ali ponuda je to kao kad stalno jedeš neku odličnu pljeskavicu na ćošku kod sebe i taj njihov urnibes je odličan. I onda odeš u neki drugi grad i shvatiš da ništa od toga ti se tu ne dopada. Onda kupiš klot pljeskavice. To hoću da kažem. Ja što se više distanciram od toga, kao ideje uopšte da to pratim. Nisam siguran da je to neki oblik isključenja, ali da prosto ne učestvujem. Onda mi sve to zadelo jednostavnije kao, kako bih rekao, kao utaljivanje nekih apetita, nekolicine, monstruoznih pojava. Ja prosto više ne želim da učestvujem u tome. Ne bih voleo da se pripajam ničemu. Mislim, kao taj globalizam, na primjer, ne znam, biram da budem kosmopolita pre, ako već moram, voleo bih univerzum, ne znam. Ja volim, u korak s onim što sam pričao malo pre, meni je taj individualizam, ali nikako u korak sa sebičlukom, ne pričam o tome. Ja se zalažem za komunikaciju na kraju krajeva, voleo bih. Ali više volim da u malim timovima koji su funkcionalni, plovimo nego da se pravimo da smo svi fascinantno skladni. Jer nam je to palo s neba odjedno. Nije tako. Na kolektivima se mnogo radi da budu funkcionalni. A teško je to sad, ne znam, nekim masama učiniti. Ne znam, ja mislim da ovo sad što izgovaram kao stav je samo put do osvajanja nekog mog stava. Mislim da ste me sad na pola stepenika uhvatili, što mi je u redu sa samim sobom, zato što ne treba da hrlim u nekoj ideji koja treba da naraste. Ali sviđa mi se kako si obrazložio zašto neposlušni i zašto bi trebalo da budemo neposlušni. Neposlušni prema kome i prema čemu? Misliš u nekom od svojih izjava? Pa sad ne znam tačno što misliš, ali probat ću da... Neposlušni. Da, svoj stav. Ne, ne. Neposlušni misliš prema konvencijama i prema nametnutom i ostalo. Da, pa da je taj oblik neposlušnosti jedini, mislim, zdrav i zapravo izvitoperano što se to danas konotira kao neposlušnost. Mislim, da se čak i komunikacija konotira kao neposlušnost
I mislim, danas je poslušnost šta zapravo? Samo suzdržavanje, klimanje glavom i hodanje iz neki nametnut put, da to tako nazovemo. Tako da sve što se protivi tome, neko konotiraju kako god žele, nek to bude na poslušnost, ja glasam za to. Dobro. Vidim, Slobi se motaju misli. Da. Motaju mi se misli. Da, ja sam kad sam počeo tako nekih 86. 7. godina, pa smo radili Buđenje proleća, Krvoskog predstavu o Artovu. Da. I onda smo mi bili tako opijeni tim idejama da mi sada kroz pozorište menjamo svet, da će sad neko da dođe da vidi našu predstavu, pa će život da mu se promeni, koliko će da se potrese i da pomeni način mišljenja. Pa smo bili provokativni, pa smo provocirali publiku i takvih je predstava bilo puno i u umetnosti postoje mnogo takvih pravaca. I to se zove neposlušnost u godinama Mladenovim. A u sadašnjim godinama mojim, kad si mator kao ja sad 50 godina imam, to se zove preispitivanje vrednosti. Jer smatram da je to naša obaveza. Mislim da svaki ozbiljan čovek, ne govorim sada o umetnosti, to može da se radi svuda na svim nivoima, mora da preispituje i sebe, ali i svet oko sebe. I sve te vrednosti koje nam se nameću, kao jasne, dobre i poželjne, da li preko medija, da li preko knjiga ili preko profesora na akademijama, moraju da se preispitaju. Ja lično moram da preispitam sve u što mi neko kaže da treba da verujem i da mi kaže to je dobro, dobro je biti globalista, dobro je biti demokrata. Zašto? Ajde da vidim zašto to i gde su tu dobre stvari, gde su loše stvari. Preispitivanje mitova, evo pričali smo sad na početku emisije kome bi digli spomenik. Pa upravo je to tema, jel? Moramo preispitivati i sebe i svoju istoriju i biti kritični prema tome, jer jedini je način da napredujemo i da budemo autentični, živi kao civilizacija, samo ako preispitujemo ono u što verujemo. Jer jedna generacija, evo sada će nam istorija objasniti kakva je istorija bila balkanskih ratova, koja je uloga bila Srbije, koja je uloga bila, ne znam, ove zemlje, one zemlje, i to će neke generacije da prihvate kao istinu. Za 10 godina će neko diplomirati i doktorirati na tome da potpuno suprotnu istinu izvuče, jer je preispitivao nešto do čega se, što se danas podrazumeva kao normalno. Znači, neposlušnost je u početku kao anarhija, ali onda postoje sistem, mora da postoji sistem preispitivanja svega. Inače ćemo kao civilizacija i kao ljudi, kao ljudska bića, prosto zamreti, postati lutke nekakve, poslušnici. A i to uopšte kako su se nekad podizali spomenici i kako sad, ja mislim da opet ponovo pogledamo ženi insert iz filma pa ćemo da povežemo ovu priču. Naš turistički potencijal je Michael Jackson. Ljudi, pre par dana sam čuo da Michael Jackson pravi veliku svetsku oproštajnu turneju. I mislim da bi bilo super da mu ovde sagradimo spomenik i da na taj način postanemo velika turistička atrakcija. Samo ako nas taj tvoj Maxon Jackson ne spase. E, ljudi, znate šta bi to za nas značilo? Turisti bi dolazili iz celog sveta. Biznis, posao za sve. Evo, ja ću u Berbenici ponovo da otvorim Turist Info Centar. Otvorit ćemo i muzeji i trebat će nam ljudi sa znanjem stranih jezika. Prevodioci, kustosi. Dobro, ljudi, nemamo mi vremena za ovu budalaštinu, tako ko je za niko, ajde sedite. To je to. To je, rekli smo, taj mentalitetski, to ovde ne može. Meni se svidjelo, Darko, što si ti rekao u jednom intervju, da je ključna karakteristika Marka, ali smo tako zove junak. Marko, da. Ono što je u Srbiji propast, u smislu što se doživlja ovde kao propast kada nešto želiš da uradiš, da budeš proaktivan, da menjaš sebe i svet, to je ovde nepoželjno. Nemoj ni sebe, ni svet, ćuti, budi takav kakav, si ćuti, nemoj ništa. A da je negde u Americi, toj Americi, baš to sistem uspeha, da menjaš i sebe i sve toko sebe. Pa jeste, to je, postoji ta neka, kako se izreka, ćuti di si jer ni za di si nisi. I to je nekako taj
nemoj da štrčiš, nemoj sad ti tu nešto na svoju ruku da pokušavaš puno, nemoj da uzimaš stvar u svoje ruke. Ima ko će to, ko je zadužen, ko razmišlja umesto tebe, ko će to da uradi, tako da je, mislim, ponavljam u stvari ono što sam rekao, već da je to kod nas nekako rizično da se ali sam teo da se nadovežem na ovo što smo pričali i na ove ideje i tako. I verovatno sam i zato i ovaj film verovatno i nekako nastao s toga što sam nekako izabrao da to bude u stvari jedna vrlo trivialna ideja za koju se ovde priča, vezuje i oko koje se jedinstvo stvara, jer sam nekako je iza svih tih sad kao čini mi se bar da smo u nekom vakumu iza svih nekih velikih ideologija, nacionalizama, raznih ubijanja u to ime, nije ostalo ništa skoro iza toga. Pa mi je bilo zanimljivo da ispitam da sada jedna trivialna, potpuno lišena bilo čega ideja okupi ljude, da to u stvari bude neka ideja tako jednostavno, kao bolje da se živi normalno, tako neka takva ideja preko ostvarivanja tog nekog, da kažem, trivialnog spomenika, to me je on vrlo zagolicalo. To mi je bila neka primisao kad sam slušao u vezi tih preispitivanja i toga što ljudi prihvataju kao ideologije ili već neke veće od nas. A onda se ispostavilo da ni tako nešto trivijalno ne može da bude po meri svakog i svih? Pa, verovatno je teško u jednom trenutku gde je baš sve ispolarizovano, gde ne postoji skoro ni jedna oblast koja je nekako ostavljena da bude sama za sebe, da rad bude rad, da umetnost bude umetnost, da sve je vrlo ispolarizovano i ekstremizovano, tako da onda nemoguće je nešto učiniti, a da to ne donese ili gnev ili neke druge reakcije. A sad me interesuje samo da se nadovežem na Slobinu predstavu kada se otkrilo ko je zapravo bila Šarlota. Kako je to nemačko društvo odreagovalo? Uzeli su mu orden i proterali su ga iz Nemačke, izblatili su ga pred medijima. Znači, on je odjednom izgubio svu popularnost, izgubio je svu auru svog herojstva, jel? I doveden je dotle da je bio ismejan i oduzet mu je orden. I on je morao da pobegne zapravo iz Nemačke, otišao je u Stokholm, 2 godine živeo tamo i kad se vratio da obiđe svoju rodnu kuću, dobio srčani udar i umro. Tako da je, to jeste jedna, kako da kažem, priča koja predstavlja model za mnoga preispitivanja o kojima ja ovde sad govorim. I u tom smislu mene ta predstava uzbuđuje i zanima. Zapravo to preispitivanje vrednosti. U šta neko društvo nešto odjednom proglasi nekoga za neku veliku vrednost, a onda se ispostavi zapravo da je iza toga bilo mnogo mraka ili mnogo rupa ili da ta vrednost vrlo klimava. Pa se onda, eto, recimo u tom smislu mogu da kažem, eto, nemačko društvo je reagovalo vrlo brzo, adekvatno i nekako možda malo surovo prema njemu, ali u isto vreme tačno. E sad, možda je to, sad da se vratimo na Srbiju, mi mnogo sporije to radimo. Mnogo sporije preispitujemo te svoje zablude i greške i mnogo se sporije odlučujemo da neku novu vrednost prihvatimo ili je promovišemo ili pokušavamo da je živimo, da je ostvarimo. Mada je jako teško danas biti uopšte moderan i original. E, da, to sam ja. To su dakle fotografije sa predstave. Sutra je premijera. Da, da, da. To nije monodrama. Ne, ja je zovem monoteatar. Ja sam sam na sceni, ali to je pisano. U originalu ima 36 likova i to je tako i pisano. Znači da jedan glumac igra dramsko delo zapravo. Imam dijaloge, trijaloge, tri osobe u isto vreme.
I ovaj, u tom smislu je meni to umetnički zanimljivo kao glumcu, ono, da pokušam da se svedem samo na, na unutrašnji doživljaj i da mogu da menjam te situacije samo unutrašnjim promenama. Dobro, a sad ono što me još interesuje, ili da to ostavimo možda za, za posle klama vezano i za glumca pokreta i kako glumac se bori protiv toga da je njegova ta profesija čekajuća ili da ga stalno svrstavaju u isti kalup. Pa dobro, to možda sad nema veze sa ovom temom o kojoj pričamo, ali možemo i to da počnemo. Da, da, nema veze. Pa vi sad izaberite, vi ste voditelj, to kažete. Idemo sad na reklame pa ćemo posle da, da nastavimo priču. Teuta Slani i Ksenija Ristić. Sad, izvinite, momci i devojke su nekako tu u prvom planu. Svirate tango, vratili ste se skoro iz Slovenije, iz Ljubljane. Učestvovali ste na jednom velikom internacionalnom festivalu. Kako je tamo bilo i jel Beograđani umeju da, onako, da se njišu i da osluškuju tango na pravi način? Umeju, umeju i da se njišu i Beograđani, boga mi i Slovenci. Bili smo prošlog vikenda na jednom internacionalnom World Music Festivalu u Mariboru. Proveli smo se božanstveno, bili smo mnogo lepo primljeni, čitava organizacija je bila onako baš na, na vrhunskom nivou. U pitanju je festival sa onako baš dugogodišnjom tradicijom, mislim, od 2005. godine i do sada su bili muzičari iz maltene čitavog sveta, tu su bili muzičari iz Sibira, Kine, Indije, Čilea, Urugvaja i Evrope, naravno. Mi smo bili veoma lepo primljeni, mislim, ljudi su nam se onako baš zahvaljivali na divnoj večeri koju smo im priredili, lepo smo se proveli ta dva dana u Mariboru. A imali ste i koncerte u Beogradu, tako, Ksenija, kako reagujemo onda mi na tango? Da. Ove godine smo imali 4 veoma uspešna koncerta u Beogradu, između ostalog i na Kolarcu. Popunili smo u tom promenadnom koncertu
Kolarac, što smo naročito zadovoljni zbog toga. Pa reakcija publike je stvarno fantastična, veoma srdačna, pošto vjerojatno ljudima nekako dosta tih nekih strožijih formi, tako da mogu na ovim koncertima da ipak neka jednostavnija forma, mogu da se nekako više zabave nego na tim koncertima, tako da je odličan prijem publike i reakcije su stvarno veoma srdačne. Vi ste Liber Quattro, šta to u stvari znači? Slobodna četvorka. Zašto ste vi slobodni? Pa, apsolutno, inspiracija je Piazzollin tango, Liber tango, najčuvenija tango kompozicija svakako. Tako da sam ja razmišljala kako da to povežem ime ansambla sa tom nekom najčuvenijom kompozicijom i onda mi je palo na pamet, pošto je kvalitet, da bude Liber Quattro. Odlično, hvala. Čućemo vas onda još, ja mislim, dva puta do kraja emisije. Nastavljamo razgovor. Htjela sam da samo još da pričamo o predstavi. Dakle, to jeste bio slučaj sa Šarlotom, da je posle toga proterana iz Nemačke. Je li važno? Ovo je predstava zapravo koja opet preispituje samu sebe. Vi ste radili pre 7 godina. Da, jeste. To je važno i zbog forme predstave. Predstava je odigrana u Progresu 2007. u Galeriji Progres, u jednoj verziji i, nažalost, nije igrana više od onda. I onda, posle 7 godina, nas dvoje, Anđelka Nikolić i ja, smo nekako shvatili da je ta tema još uvek aktuelna, čak možda i aktuelnija u nekom smislu posle ovih 7 godina. I videli da je taj materijal u nama jako živi, da nas još uvek pokreće i odlučili smo da napravimo novu verziju, pa da i preispitamo i same sebe. I onu verziju koju smo radili smo zapravo preispitali na jedan način vrlo surov i strog prema sebi, tako da smo odlučili da se lišimo svega što nije neophodno i da se svedemo samo na suštinu, na ideju. Tako da je predstava malo postala asketska u nekom smislu, manje zabavna, jer je u onoj prvoj verziji svaka situacija u kojoj sam ja igrao razne likove imala svoju razradu, pa imao sam rekvizitu, pa kostime, a sada je sve to bazirano samo na misli i na unutrašnjem doživljaju i na promenama koje ja glumački pravim, sem video materijala na kome igram desetak drugih likova, sve sa kostimom, sminkom, televizijom, jer imamo jedan deo baš televizijskog intervjua, ja imam sam sa sobom intervju, koji je zadržao tu atraktivnost i, da kažem, eto, zabavnost. Zabavan je, duhovit i ironičan. Tako da je predstava na neki način, ne mogu da kažem, laka, daleko od toga. Uopšte nije ni laka ni zabavna, iako se taj komad po svetu obično igra u bulevarskim pozorištima, što je meni iznenadilo, jer ja taj komad nikad nisam tako doživljavao kao neku zabavu. Međutim, mogu da razumem da to bude nekako ta tema, transvestit je glavni lik, pa se sad to verovatno koristi kao prilika da se tu napravi nekakva parada. Međutim, mi smo bili u tom smislu dosta strogi i rekli smo, ok, nećemo da pravimo ništa što je parada, nego da pravimo preispitivanje jedne ideje, jednog stava, jedne suštine, nečega što ima i društvenu, i političku, i istorijsku konotaciju, ali i ličnu, intimnu. Jer ja pokušavam taj lik da zapravo branim. Ja ga dosta emotivno igram. Ne mislim da je on u pravu, daleko od toga, ali pokušavam da nađem opravdanje za tu vrstu slabosti, za tu vrstu izgubljenosti svih nas. Kada se nađemo, a to smo svi doživjeli 90. godina, kad se nađeš u žrvnju društvenih događaja, u tome kada te neka politička, društvena ili ratna situacija tera i gura u ratu, ne znam, da uzmeš uniformu, da pucaš, da se izjašnjavaš politički ovako i onako, gde je tu tvoja lična savest, tvoj moral? Taj čovek je izdao sve što je mogao da izda i najboljeg prijatelja, odnosno tog svog ljubavnika, je praktično poslao u zatvor i ubio ga iz kukavičluka. Ali ga ja pokušavam nekako da ga odbranim, da nađem taj nekakav način da sagledamo tu situaciju iz svog iskustva. Mnogi od nas, imam zaista i lično iskustvo, ali i gomilu ljudi poznajem koji su u tim situacijama 90-ih donosili pogrešne odluke. Izabirali jednu stranu ili drugu stranu, ulazili u ovu partiju ili onu partiju, postojali nacionalisti ili demokrati, ali da li je iza toga zaista bio pravi stav, pravo shvatanje o čemu se radi ili je to bilo prihvatanje ideologije
iz mode, iz straha, iz želje da se moja lična nesposobnost utopi u nečiju masovnu kolektivnu sposobnost, pa ćemo onda svi biti uspešniji ako se ja uvalim u jednu partiju, pa ćemo svi zajedno. O tome je predstava i to je nešto što ja mislim da je prepoznatljivo i zato bih voleo da ta predstava živi, da u tom smislu bude prihvaćena. Sad, volao bih da smo imali možda i neki video snimak baš kako izgleda Šarlota kao ta neka fina negujuća bakica. E pa dođite na predstavu, ne mora sve na televiziji da se vidi, pozorište je svoj medij, pa dođite u pozorište. Sutra je premijera, a prva repriza je 8. u subotu. A sad ćemo da napravimo vezu sa tim momentom kada je glumac sam na predstavi. Monodrama Petar je sad bila izvedena prošlog vikenda u Bitev teatru. Mladen brani onda Petra, jednog, kako se kaže, štićenika sivog doma. Je li to tako možda se kaže? Tako je, da, VP Kruševca. Je li si ti branio taj lik i kakav je Petar i šta je zapravo ideja predstave Petra? Naravno, mislim glumac, kako da vam kažem, kad god tumači ulogu, on je mora braniti, što ne mora imati direktnu vezu sa celinom, što mi poručujemo s predstavom, ali ako sam ja u stavovima te osobe, da ne kažem to kao u koži, naravno da ih moram braniti, zato što se sve radi s nekim uverenjem ili s nekog razloga. Ali, upravo se zasniva predstava na tome što si mi postavila pitanje. Da, to je neki, kako bih to najbolje definisao, teatar u službi edukacije i nekih lekovitih namena. Tako da mi se bavimo time kako se jedan mladić sa novim identitetom, ne bukvalno, nego mislim, on se ti kada zapravo kao mlađi ili stari maloletnik izađeš iz tog doma, ti počinješ sve od nule. I etiketiran si užasno na sve moguće načine i kako se sa svim tim izboriti, kako doći do ne novog identiteta, nego do svoje srži, do svog ja, koje je u velikoj vezi sa onim, naravno, prvim. Hoću da kažem da se tokom predstave sve vreme bavimo samo izlečenjem jedne ličnosti koja je popadana i etiketirana sa svih strana. A priča, dakle, jeste to da teatar može da nas isceli i predstava možda i namenjena tineđerima i toj mlađoj publici da možda razume i te porodične odnose i probleme? Neminovno, ali takođe ona ne mora biti samo preventivna. Ja volim da verujem da ona može, kako bi se to reklo, retroaktivno da utiče na promenu nečije svesti. Ali ukoliko god je preventivna, onda je plodonosnija. Zaustavila je nešto, izlečila je nešto što se nije dogodilo. Tako da mislim da to mogu da gledaju, kako kažem, šarenolike generacije. Odlično. A sad me interesuje, Slobo, svojevremeno rekli ste da nećemo da pričamo o Meti bez drške, ali ja moram da se nadovežem. Dobro, ajde. Ali ja moram da se nadovežem. Evo, da pogledamo prvo insert, pa ćemo onda. Ne znam gde je mogao da se zavuče. Nema ga nigde. Nema ga. Nisam pametan. Jednostavno rečeno, njega nema. Jel ti to ozbiljno? Najozbiljniji. A možda je našao neku rupu u ogradi i otišao. Da ga nije Jelena unela u kuću kad je otišla. Možda. Ajde vidimo. Ajde, brzo, brzo! Kao nema Hermesa. Ej, poruka je neka na stolu. Šta kaže? Ne mogu više da čekam. Cezara treba da izvedem. Hermesa odnela komšinica Dušica. Nemoj da me zoveš, učim J. Jo, pa nemoguće da je malo klopnjača u njenim rukama. Ona veštica ga se dočepala. Kako
kako je Jelena to mogla da uradi? Nastavljamo priču. Dobro, Sloba kaže, radi dosta toga i posle serije, ali važno da spomenemo zato što je generacija nas zaista odrastala na toj dobroj televiziji, dobrom edukativnom programu. Zato sam htela da se nadovežemo odmah posle priče o Petru. Kako danas izgleda televizija? Ima li takvih programa? I šta je bila čar Metle bez zrške, osim što je između ostalog i potpisivali Timothy John Byford i njegova tadašnja supruga? Ja sam obećao da neću da pričam negativno. Kako da vam odgovorim na ovo pitanje, a da ne budem negativan? Vrlo sam negativan i kritičan prema sadašnjoj televiziji. Ja televizor nisam uključio dve ili tri godine. Nemam šta da vidim. Dosadno mi je. Zaista mi je dosadno. Od sve te silne zabave, od svih tih šljokica i sjajnih pevača i pevačica, meni je beskrajno dosadna televizija. I mislim da je to prosto greška ljudi koji rade na televiziji, a ne greška ljudi koji gledaju televiziju. Nije istina da narod traži prostakluk, narod traži pamet, istinu, emotivnost, a nudi im se nešto što se kao može prodati. I naravno da će se sad te sledeće generacije koje su odrastale na ovoj sadašnjoj televiziji, kao što ste vi odrastali na Metli bez drške, biti u šoku kad vide nešto pametno, lepo, bilo gde, da pročitaju knjigu ili da odu, ne znam, u inostranstvo i da vide neku predstavu. Neće shvatati uopšte o čemu se radi, neće umeti da prate takve stvari, jer ne znaju kako se to gleda. Televizija u vreme kad smo mi radili, nije to bila idealna televizija, daleko od toga. To je isto bila državna televizija sa svojim manama, ali je imala kvalitetan dramski program. Naše su drame tadašnje, pa i te serije, kao što, eto, sad pričamo o Metla bez drške, možemo da pričamo o Pozorištu u kući ili o nekim drugim serijama koje su kultne. I danas se gledaju kao aktuelne, kao lepe, sa dobrom glumom, sa dobrim scenarijem, sa pametnom režijom, koje su inspirativne. I nisu, brate, dosadne na kraju krajeva. Čak, eto, ja gledam Pozorište u kući, ne znam, pre nekoliko godina sam gledao neke epizode. Nije to nikakva pamet. To je zabavna jedna emisija koja je imala, eto, situacije svakodnevnog života, ali su zanimljive. Nije mi dosadno. Tadašnja televizija je ipak pokušavala da ima i tu nekakvu edukativnu ulogu. U ovom smislu, kako Mladen govori, znači ponekad čak i isceljujuću. Metla bez drške je imala tu funkciju, ona je bila i zabavna, ali je uvek imala i te prilozi sa Vladetom Jankovićem. Da pitamo profesora. Da pitamo profesora ko je bio Ahil, ko je bio, ne znam, Hermes, pa onda on u kratkom, duhovitom i lepom tekstu objasni vrlo jednostavnim rečima neke jako ozbiljne stvari. Evo, moja deca, recimo, sada ja pitam moju čerku ili sina ko je bio Hermes ili ko je bio Ahil, ne znam da li će znati. A ipak u ono vreme to je bila emisija za decu od, ne znam, 10 do 12 godina. I to se podrazumevalo kao opšta kultura, da se zna ko je bio Ahil, šta je neka grčka mitologija bila i tako dalje. U tom smislu danas nam televizija tvrdi da to više nikog ne zanima i da je to dosadno. I da treba gledati neke zabavne, neću sada da imenujem nikoga, da vređam. Ali mislim da razumete šta hoću da kažem. Razumem, ali pročitala sam da ste vi, da li 2000-te bili ste u Engleskoj i bavili ste se, učili ste o teatru i o edukaciji kroz... Pa ne samo tamo, mi smo 90-ih godina u Centru za kulturu, Stari grad, to je mesto gde je danas Parobrod, sa Ljubicom Beljanski-Ristić koja je osnovala Škozorište 79. godine. Radili takve programe o kojima sada Mladen priča. To su bili programi gde se drama koristi za edukaciju i teatar u edukaciji. Znači, to je jedna oblast između pedagogije i umetnosti dramske u kojoj nije cilj napraviti dobru predstavu, nego je cilj proći kroz proces sa mladim ljudima koji nisu profesionalci, zadavati im situacije koje prolazi i glumac jedan, da analiziraju likove koji kao nemaju veze sa njihovim životom i koji kao nemaju veze sa onim što oni žive, nego je to priča o nekim drugim ljudima, priča o nekoj istoriji ili o Romeju i Juliji, a zapravo mogu da pričaju priče o svojim ličnim iskustvima i da na neki način imaju taj isceljiteljski, skoro i terapeutski, mi smo i takve stvari imali. Zaista, jer smo 90. godina radili takve programe u Centru za kulturu sa Ljubicom i to je gomila ljudi u to bila uključena.
I išli smo u inostranstvo, puno smo putovali sa tim našim predstavama po Evropi. A to je jedna oblast koja kod nas nije mnogo zastupljena, ali je u svetu veoma prihvaćena, već godinama postoji kao potpuno zasebna i legitimna umetnost, odnosno umetnost i pedagogija. Teatar kao način isceljenja. Ali i film kao način isceljenja, odnosno umetnost kao način isceljenja, je li to može da bude, Darko, i tvoja priča? Da se umetnik negde kroz svoj posao preispituje, introspekcije radi na sebi kroz ono što radi. Mislim, pretpostavljam da činovnik ili bankarski službenik ne može baš toliko u sabiranju, u brojevima baš da dotakne dušu i da vidi šta se dešava s njim iznutra, ali pretpostavljam da je to umetniku, zato je zapravo i umetnik. Pitanje je... Pitanje je kako ti kroz umetnost rešavaš neke svoje dileme, da li se ti kroz umetnost preispituješ, da li svaki tvoj film tebi da novi odgovor? Da li dobiješ nove uvide na osnovu toga dok radiš film? Pa, to jeste proces, to jeste neko putovanje, neki proces, neko putovanje na koje kreneš sa nekom idejom početnom i onda na putovanju se sve i svašta desi i nauči se i o sebi i o tom cilju i o toj ideji i jeste uvek iznova preispitivanje. Ali mislim, ja bih pričao više o ovome što su Mladen i Sloba počeli, o tom nekom isceliteljskom, ali i obrazovnom i toj delu pozorišta, ali i filma. Mislim, to je sam čin pravljenja filma, a posle i gledanja jedno zajedništvo. I mislim da je to jako bitno, pošto se ja ponekad bavim i tim delom obrazovnim, gde u stvari neke klince isto učimo tom zajedništvu koje je potrebno da bi se napravio film. Mislim, to je baš onako jedna... Puno ljudi donosi sve i svašta sa svih strana i onda se uklopi. A s druge strane, sam odlazak u bioskop i zajedničko gledanje nečega je potpuno drugačije nego biti sam i izdvojen. Tu se onda dobije jedan kvalitet, kao na kraju krajeva, i u pozorištu jedan novi kvalitet. Tako da, mislim, to je, sad opet da se vratim na to, kad kreneš iz neke ideje, onda to, na tom putu ti zajedno sa svim tim saradnicima koji dolaze, direktor fotografije, pa onda glumci, onda svi se priključe i onda svi zajedno to ispitujemo. Ja baš volim da uključim glumce u tim ranijim fazama. Znači, dok čak ja volim i na neki način i da sa njima pišem, da ih iskoristim, pošto su oni ti koji će to živeti, onda oni stvarno razumeju to možda čak i više, ponekad i bolje od mene, i onda ih nekako volim da ih koristim. Nisam ljubomoran na taj tekst ni na neke te scene. Sad, htjela sam i da pričamo o tome zašto je važno da se sačuvaju bioskopi, pa i između ostalog i ovo što vi hoćete da uradite sa premijerom filma Neposlušni. Moram da slušam da je kraj, ali ništa nismo onda to dotakli, ali nema veze, bitno je da su neke stvari otišle u eter, pa da se vidimo na premijeri filma Neposlušni i da čuvamo bioskope. Mislim da je to i... Da se negujemo kroz umetnost. I meni se mislilo što ste rekli da nećete da budete negativni. Da ste svesno odlučili da... Neću ništa da pričam o ovome što sam pričao. Hvala vam mnogo što ste večeras bili. Još jedan put da čujemo Liber Quattro. Ciudad es embrujada sin saber por el hechizo que un guante de volver no sé si
para bien, no sé si para mal, volver tiene la magia de un ritual. Yo soy de aquí, de otro lugar, no puedo ser, me reconozco la costumbre de volver, de encontrarme en mí, lo valor de después, las cosas que perdí. Baldosas floreciéndome las rosas.